Tokom prethodne dve godine, kada je pandemija koronavirusa bila u punom jeku, najugroženiji su bili svakako naši najstariji sugrađani. Upravo zbog toga njima su, čini se, dosta nedostajale svakodnevne aktivnosti koje inače imaju u Udruženju penzionera opštine Aranđelovac. Druženja, pesma, muzika, ono je što ih ispunjava, a sa druge strane, tu su i putovanja koje sada pokušavaju da nadoknade zbog situacije koja je vladala u prethodnom periodu. Više o aktivnostima i planovima do kraja maja rekao nam je predsjednik Udruženja penzionera opštine Aranđelovac. Nastavlja se dalje s to kada je sada, kad je ovo već dozvolilo nam punim kapacitetom da se radi dalje, i mi smo počeli, naše sekcije su počele da rade, već puno, ja moram posebno što kaže da naglasim, literalna sekcija i hor koji već naveliko što kaže rade, pripremaju se, nastupaju, a hor planira da na jednu međunarodnu scenu negde početkom septembra meseca, mislim da će im se to ostvariti na Ohridu, to će biti jedna petodnevna poseta Ohridu i tamo, ali ovi dana, evo upravo tad 12. ovo kada je bili su gosti u Mladenovcu, u Udruženju penzionera, gde su zajednički nastupili, da su imali jedan interesantan ovako program, pre svega druženje, ali i pokazali su svoje umeće i kvalitete tu. Vezano za svu tu aktivnost, evo već 19. znači za par dana, doći će nam Udruženje penzionera iz Kragujevca, ovde će posetiti malo Aranđelovac, posetiti što kaže naš park i tako poželje, i onda negde od 17.30 ćemo se naći u našim prostoru ovde, gde ćemo zajednički opet pokazati što kaže to naše umeće, i oni i mi. Za jedno sat i po vremena taj program će trajati, a onda posle toga normalno ono što mi klasično želimo, malo uz muziku da zaigramo, da zapevamo, da se osetimo još uvijek da smo živi. Brojni su planovi tokom maja meseca. Sada je, kao što ste vi rekli, epidemiološka situacija malo olakšana, da možete opuštenije da se družite i ovdje u vašim prostorijama, ali svakako i da putujete, što je ono što u stvari i volite da radite, i ta druženja na putovanjima su, čini se, onako posebna. Da, apsolutno, verujte, da vam kažem jednu stvar, ima tu određen broj članova koji su proputovali, što kaže, našu Srbiju, ali makoliko su oni prošli, još uvijek ima nekih mesta koje su prvi put vidio. A verujte, ima određen broj članova koji, dok su bili u radnom odnosu, dok su imali svoje obaveze i u radnom odnosu i prema svojim porodicama i sve to, Boga mi, poneki i prvi put, verujte, i posle tih jednodnevnih izleta, ja imam praksu da malo popričam sa njima, da njihove utiske iznesu, verujte, oni pojedinci kažu da su to oduševljeni, da nisu maltene u životu svom videli. Tako meni je, nama koji su ovde na čelu sa mnom, posebno je zadovoljstvo kada tako nešto odradimo i kada vidimo da taj neko ko je išao sa nama, da je mnogo zadovoljniji, što kaže, i normalno sami tim i kvalitetniji život dalje. 25. mi upravo sada ne pomenu, 25. idemo na jedan jednodnevni izlet u manastir Tumane, ovako, to je, da kažem, centralno mesto, inače proći ćemo, znači, Srebrno jezero, manastir Tumane, vratit ćemo se, na Srebrnom jezeru ćemo ručati, tu ćemo se malo odmoriti, onda ćemo u povratku da posetimo tvrđavu Ram, koja ja nisam, iskreno rečeno, bio, prvi put ću biti. Kažu da je vrlo interesantno, da ima fantastični pogled na elektranu Drvno i tako da, to će biti upravo tog 25. Mi smo u startu u našim planovima bili zacrtali 25. da budemo na Zlatiboru. Međutim, u razgovoru sa organizacijom njihovim tamo, službama, jer je najatraktivnije sa trenutom u Zlatiboru gondola i vožnja gondolom, međutim, oni su rekli da negde do 7. 8. juna je remont toga i da ne radi, i onda smo, bukvalno što kažem, preko noći usmerili da idemo ovo, a onda ćemo negde u junu mesecu najverovatnije završiti. I to je na kraju bilo planirano još prošle godine, ali zbog korone nismo mogli da posetimo, a ovako to je jedna atraktivna distancija.
Kao što sam pomenula, organizovat ćete i lekarske preglede određene do kraja maja meseca, pa čisto to da najavimo da bi penzioneri znali da se prijave na vrijeme. Da, upravo i raspored imamo tu, kao što znate, mi smo pre ove, što kaže, pandemije i sve to imali tu jedno vreme maltene i svake nedelje, pa onda zbog nedostatka u patronažnoj službi broja radnika, malo smo bili na 15 dana, pa onda u vreme pandemije, kao što znate, ovde nismo te želeli da se nalazimo, međutim krenuli smo ovaj ponovo sada, imamo taj raspored, mi smo neki dan imali, ima tačno to, možete videti kao u narednih par meseci kada će oni da ovaj budu ovde, to je uvek u našem prostoru ovde ovaj u našoj maloj sali, tamo od 8 sati ujutru, 8 i neki minuti, oni budu tu prema potrebi, sat i po vremena. Ovo prvo je sada bilo dosta interesovanja i za merenje krvnog pritiska i za ovaj, kontrolu šećera, tako da mislim da će i to uspešno. A da napomenem sad, recimo 27. ako se ne varam, tamo imamo dogovor sa jednom optičkom kućom iz Beograda, počet ćemo saradnju jednog gde će oni određenim danima dolaziti ovde, gde će nesmetano moći svaki ko je zainteresovan da pregleda svoj vid, bez obaveze da mora nešto da kupi i tako dalje, a imaće mogućnosti da može da kupi i naočare i sve to, znači, ovaj, tako da i to će moći da ide čak i na 10 mesečnih rata i tako dalje, uz penzioni ček i to. To je za sad početak, moj prvi utisak da je korektna firma i da možemo uspešno sarađivati. Ukoliko bude to tako, sarađivat ćemo, ukoliko ne, kod mene, ja sam nemero se da tražit ćemo drugog s kojima možemo, pošteno rečeno, iskreno, za mene je reč vrlo bitna.